je to narodna tradicija? Kaži, Kajo. To su neke pesme koje su se igrale, koje su bile za njih neke pesme koje su bile baš stare i onda to se kod nas sad igraju kao obične igre kad je deci dosadno pa se igraju u parkiću, a i to je bilo nekako... Šta su to brzalice? Kada sam brzo? Breda. Mis pušku, mis čićeš me kamenčeš. Zna neko šta su razbrajalice? Kaži, Kajo. Pa razbrajalice su nešto što se broji koliko čega ima. Da li se vi nekad razbrajate? Pa da, na primjer kad nas ima puno pa ne možemo bez brojanja pa onda moramo da se izbroje. Znaš šta su to zagonetke? Zagonetke su kad neko zadati nešto da treba da kažeš koje je to prevozno sredstvo ili osobina ili voće i onda, na primjer, kao puniš kolađaka i otkuda vrata, to je lubenica. Bez skore uđe, skorom izađe. Sova. Puš. Lepti. Hleb, zato što bez skore uđe u pećnicu, a sa korom izađe iz pećnice. Naš današnji zadatak je da sastavimo jednu slagalicu. Da bi došli do delova te slagalice, moramo da skeniramo QR kodove koji će da nam daju zagonetke i koje ćemo mi davati ovdje. Prva zagonetka je: korice ima, nož nije, listove ima, drvo. Kaži, Kajo. Šargaret. Ne, Melina, reci ti. Knjiga. Gde nam je rešenje zagonetke? Ovdje. Ne tu, ovdje klikni. Tu, bravo. Čitav dan ide, iz kuće ne izlazi. Gde bi mogli da pronađemo puža? Ja za nite nikad ne odmičuće. Aka? Ogledalo. Ajde. Nema, majke nema, a svako jutro se rađa. Šta je to ni u sobi ni napolju? Pogledajte oko sebe. Šta je to što nije ni u sobi, a nije ni napolju? Isto, stavi ga gore. Šta smo dobili kad smo spojili slagalicu? Dečaka i zmaja i dvorište i put. Kako izgleda taj dečak? Pa u narednoj nošnji. Šta je to narodna nošnja? Pa to je neka nošnja koja se nosila mnogo ranije, u njoj se igralo kolo. I to je bilo nešto što im je bilo, sad nam je to svečano, a ranije je to bilo samo obična odeća za oblačenje. Da.